U Crvenoj reci kraj Bele Palanke u subotu je devetu godinu za redom održana manifestacija pod nazivom Dani Proje. Uz pomoć turističke organizacije Bele Palanke, manifestaciju organizovala mesna zajednica Crvene reke uz pomoć učenika i nastavnika tamošnje škole Jovana Ranđelović. Duži niz godina, skoro deceniju, organizujemo ovu manifestaciju u sklopu proslave seoske slave Svetih Kirila i Metodija, gde se okupljaju ljudi ne samo iz našeg mesta, nego iz cele opštine. Imamo goste iz drugih gradova i opština i ona je već postala tradicionalna i predstavlja jedno mesto gde mogu da se probaju specijaliteti, ali gde mogu i da se neke uspomene vrate i da se ljudi druže, da se lepo provedu. Pokrovitelj manifestacije Dani Proje kao i do sada bila je opština Bela Palanka. Kamo sreće da imamo više mesne zajednice koje malo imaju inicijativu za organizaciju sličnih ovih manifestacije. Kao što je rekao malo pre predsednik mesne zajednice, cilj je naše opštine da nekako zadržimo ljude u seoskim mesnim zajednicama. Ovo je neki vid male podrške, ali ljudi se oko tih malih stvari najviše okupljaju. I evo, deveti put po redu iz godine u godinu manifestacije je nekako sve bolje i bolja. Da kažemo, predigra pred našu veliku manifestaciju Dani Banice i vidim da su ljudi zadovoljni. Zahvaljujući angažovanju turističke organizacije Bele Palanke, bilo je i mnogo gostiju iz Beograda. Drago mi je da ima veliki broj ljudi, veliki broj posetilaca. Ja moram da kažem da je turistička organizacija dogovorila i sa turističkim društvom Izletnik iz Beograda da oni posete manifestaciju Dan Proje. Nakon toga će obići Kosturnicu u crkvi ovde u Crvenoj reci i samu crkvu. Zatim će obići i polja lavande koje su, da kažem, još uvek neotkriveno blago ove opštine Bela Palanka, pa će sutra prespavati u Pirotu i onda biti kod nas i sutra obići opštinu Bela Palanka. Na 20 štandova svi posetioci mogli su da degustiraju različite vrste proje, ali i druge đakonije domaće kuhinje. A odavde sam iz sela Crvene reke, prvi put učestvujem i vrlo sam ponosna da mogu da pokažem. Mene majka naučila da pravim proju i pa ne znam u čemu je tajna, ja jednostavno po njenom receptu pravim, tako je pravila moja baka, tako moja majka i ja. Ono što sam stavila u mojoj proji jeste prevre ovči sir, suva paprika, jednu sam napravila tako, jednu samo sa sirom i treća vrsta proje mi je sa blitvom i sa sirom. Ja sam Valentina, iz Crvene reke sam. Prvi put učestvujem na ovoj manifestaciji. Inače, tajna je u dobrom brašnu, naravno kukuruzno brašno i belo brašno i dobar sir. To je najbitnije za broj. Od koga ste učili? Pa od bake, od majke, svekrve i tako, od svih pomalo. Dobra proja je najlepša starinska proja koja je pravila moja baka. Ako samo belo brašno, semena koprive i sir. Kisela voda i masti, to je po meni jedna ovako tradicija naša stara. Inače ima razne proje i tako. Iako smisao manifestacije nije takmičarski deo, da kažemo da su prvo mesto za najbolju proju osvojili pekara Živković i učenici 5.1. razreda osnovne škole Jovana Ranđelović. Podeljane su nagrade i za najinteresantniju proju, najbolje aranžiran sto i očuvanje tradicije. Kako su istakli organizatori, Dani Proje su odličan uvod za tradicionalnu manifestaciju u Beloj Palanci Dani Banice, koji će se ove godine održati od 10. do 12. avgusta.